kako što ide uživo govor, da sačeka te kod tebe, idi tamo stani na njega. Ko postavlja pitanje, sačeka mikrofon, mi se čuo pitanje, to su mi rekli iz Poštovani građani, poštovani novinari, u skladu sa odlukom o proglašenju vanrednog stanja na teritoriji Republike Srbije, a u skladu sa odlukom Štaba za vanredne situacije grada Niša na sednici održanoj 19.3.2020. godine, donosi naredbu. Javni prevoz grada Niša za subotu i nedelju se ukida, a od ponedeljka će se odvijati po subotnjem redu vožnje u sledećim terminima, ujutru od 5 časova do 8 sati i od 14 do 17 časova. Pojašnjenje odluke i naredbe o zatvaranju ugostiteljskih objekata, restorana, kafića, barova, bašti. Juče je naredba doneta i stupila je na snagu od jutros. Ona podrazumeva da se naredba sprovodi na celoj teritoriji grada, važi za sve, s tim da se kuhinje ugostiteljskih objekata mogu ostaviti da rade radi preuzimanja hrane na licu mesta ili dostave hrane na kućnu adresu. Pod tri, pojašnjenje koje se odnosi na brzu hranu sa šalterima podrazumeva da građani mogu kupovati hranu, takođe mislimo na ćevabdžinice i na ostale male objekte uz poštovanje sanitarnog dela u smislu higijene, u smislu rastojanja između osoba i taj red će poštovati nadležni komunalni organi i inspekcijski organi pri gradskim opštinama. Pod četiri, želim još jednom da podsetim da na teritorijama svih gradskih opština funkcionišu i rade call centri. Daću presek od danas, u ovom trenutku. Medijana je imala 152 poziva i svi pozivi su obrađeni. Niška Banja je imala 26 poziva i svi pozivi su obrađeni. Palilula 56 poziva, svi pozivi su obrađeni. Pantelej, 93 poziva, svi pozivi su obrađeni. Za Crveni krst proveravamo tačnost, pa ćemo naknadno dostaviti. Uglavnom se radilo o dostavi hrane i lekova, pružanja informacija, davanja saveta i nekih drugih opet pojedinačnih razloga zbog kojih su naši sugrađani pozivali. Još jednom koristimo priliku da apelujemo na sve naše sugrađane da se pridržavamo svih pravila i uputstava kriznog štaba Vlade Republike Srbije, štaba za vanredne situacije grada Niša. Posebna pažnja prema našim najstarijim sugrađanima da se pridržavaju svih preporuka i uputstava, a za sve nas, njihovu decu, da se pridržavamo svih mera kada stupamo u kontakt sa njima, kada donosimo hranu, kada pružamo druge vidove pažnje prema njima. Još jednom apel, još jednom kažem svim građanima da poštujemo mere ostojanja između nas, bilo gde da se nalazimo, bilo šta u toku odgovornog posla danas koji radimo takođe i naravno da sve informacije koje štab za vanredne situacije saopštava, naredbe koje donose, blagovremeno pružamo našim sugrađanima i da ih redovno obaveštavamo. I ovo što radi štab za vanredne situacije je nešto što jeste u prilog svemu ovome. Izvolite pitanja. Imamo... Dobro. Samo malo strpljenje i bit će sve u redu. Izvolite. Samo pojasnite za prvu naredbu, dakle, od sada pa nadalje, subotom i nedeljom, nema javnog prevoza. Tako je. Za subotu i nedelju neće se odvijati javni prevoz na teritoriji grada Niša. Od ponedeljka ovaj režim koji imamo sada u periodima od 5 ujutru do 8 časova i po povratku sa posla od 14 časova do 17 časova.
Da li imate informacije kako je protekao prvi, odnosno prva policijska noć, da tako kažem? Prva policijska noć, kako ste rekli, je protekla očekivano uz poštovanje i pridržavanje mera od strane svih nas koji smo imali potrebe i oni koji nisu imali potrebe i oni koji su bili od 20 časova kod svojih kuća, tako da po izveštajima policije sve je proteklo kako treba. Bilo je pojedinačnih slučajeva gde su od strane policijskih organa obaveštavani da u najkraćem roku moraju biti i svi ti nalozi su izvršeni. Da li možda znate, pošto nemamo odgovore od EPS-a, šta će biti sa porodicama kojima je isključena struja, jer u takvoj situaciji ne mogu održavati higijenu na najbolje mogućem nivou? Na sledećoj konferenciji ću vas obavestiti o tome. Ono što mogu da vam kažem, da smo mi upoznati sa tom situacijom i činimo sve što je u nadležnosti štaba za vanredne situacije. Prvo samo ako možete da kažete šta će biti sa radnicima koji možda rade subotom i nedeljom? Svi su organizovani preko privredne komore, obaveštenje će ići i organizovan će biti prevoz u najvećoj meri preko preduzeća. A da li vi imate informaciju koliko imamo trenutno obolelih u Nišu s obzirom na to da od juče ne radi sajt kliničkog centra i koliko je od njih u kućnoj izolaciji? Kao što smo i juče dali informaciju štab za vanredne situacije, preduzima mere, sprovodi mere iz svoje nadležnosti, zdravstveno stanje ljudi i broj ljudi koji se nalazi na infektivnoj klinici jeste u nadležnosti infektivne klinike i kliničkog centra. Tako da ne preuzimamo i radimo ono što nije naša nadležnost. A pretpostavljam da onda i ne znate šta je sa ovaj hirurgijom endokrinom Naravno. Koja je zatvorena. Naravno. Samo da nam onda kažete od koga mi možemo da dobijemo te informacije. Od direktora kliničkog centra možete dobiti odgovore za klinički centar i direktora infektivne klinike o onome što se radi na infektivnoj klinici. A da li možete... I mi se upoznajemo sa situacijom na isti način i razmišljamo o načinu kako će to funkcionisati u budućem periodu. Zato što je to nešto što će trajati. Čisto naša molba je da se ne bi dizala panika u javnosti među građanima, da se možda vi da apelujete na njih da nam daju informacije ili da jednostavno prosleđuju vama, a vi nama kako ne bi bilo... Radimo po ovom pitanju. Vas također želim da obavestim, zato što sam obećao vašem novinaru odgovor na dva pitanja. Dobio sam informacije od načelnika gradske uprave da sekretarijata za financije nije na poslu iz razloga što je lično načelnik uprave odobrio da bude kod kuće, jer je suprug sekretarke u izolaciji zato što je došao iz inostranstva. To je mera koja je data od strane načelnika uprave, a mera je iz razloga predostrožnosti. I drugi odgovor je bio vezan za direktorku biblioteke. Direktorka biblioteke je na bolovanju, ne je vezano za koronavirus. Dobro. A je li imate informacije šta je sa onima koji imaju 65 godina, pošto pojedini iz gradske uprave kažu da su poslati kuće, ali ne da rade od kuće, već da budu kod kuće pošto imaju 65 godina, ali im se skida stari odmor zato što su kod kuće, a ima i majke koje se javljaju za sličan problem. Svi su dužni da poštuju mere i preporuke Vlade Republike Srbije i kriznog štaba Vlade Republike Srbije. Ukoliko ima bilo kakvih nepravilnosti, takođe ćemo vas obavestiti na jednoj od sledećih konferencija. Hvala. Miloše, ćeš ti nešto? Izvolite. Da li se u ovom momentu zna kako će biti obeštećeni vlasnici koji su zakupili tezge na pijaci, a morali su i platili za njih unapred zakup, a prinuđeni su da prestanu sa radom kao što je na OTC-u, na primer? Želim da vam kažem da se mi nalazimo u vanrednom stanju. Želim da vam kažem da je u ovom trenutku prioritet svih prioriteta život ljudi, zdravlje naših sugrađana i sve mere koje preduzimamo usmerene su u tom pravcu. To je prvi, najveći, najviši naš cilj. Kada taj cilj budemo ostvarili, kada se sve ovo bude okončalo, ovaj grad će brinuti o svakom od njih i tražiti načine zajedno sa svojom vladom i sa našom zemljom da se problemi koji
koji će građani trpeti u tom smislu kako ste naveli, ublaže, poprave, podrže u smislu iznalaženja rešenja za prevazilaženje situacije koja nas je sve zadesila. Hvala. Zahvaljujem se, konferencija za štampu je završena. Hvala.